Veliki pozdrav za doktor. Da li biste, molim vas, objasnili mom dečku Buzdovanu, koji samo vas sluša, da mora da pije vodu svaki dan? Ponekad popije čašu kisele, tvrdi da voda ima kamenac i da će, ako je pije, dobiti kamenu bubregu. Draga devojko, tvoj dečko treba da uradi dve stvari. Da pije dosta vode iz vrške, vidiš ovako, može flaširana ako nema izvorsku na svom imanju. I druga stvar koju treba da uradi, da prestane da se druži s tobom i uopšte sa devojkama. Zašto da prestane kad, evo kako se, ona se brine o njemu, neće vodu da pije. Pa i... ona ima veći problem nego on. Ajde kako. On je Buzdovan, pazi, ona sama kaže da je on Buzdovan. Jel kaže, evo šta, ja, šta kaže piše? Da je Buzdovan što neće pije vodu. Voda nije, je nije on, znači. Nije on, to mu je najmanja mana. Što neće pije vodu. Veća mana mu je što se druži sa devojkama. Sa problematičnim devojkama. Znači ti, draga devojka, imaš veći problem nego on. On jeste Buzdovan. A ti si Buzdovanka. Šta si ti družiš sa njim, bre? S kim si takav? Si družiš se sa Buzdovanom, znači da si Buzdovanka. Šta ti se družiš s njim? Uzmi i nađi neku babu, uči da spremaš zdravu hranu oko dece, oko porodice, oko bašte, sposobljaj se za udaju. Ti se družiš sa Buzdovanima. Ti si u mnogo većem problemu nego on. Jeste Buzdovan, govedo. A ti, brate, družiš se sa Buzdovom. Znači, sklanja se od muškaraca, brate. Poginućeš, najstrašnijom smrću ćeš da pogineš. Ja se družiš s muškarcima, bre, s čudovištima, bre. Razbojnicima, kurvarima, preljubočincima. Radiš na sebi. I onda, kad se osposobiš za udaju, Bog će ti naći nekog dobrog đuvegiju. Mislim, doktor Stanković je zauzet, ali nekog će ti postati, nije on jedini na svetu, ima i drugih ovako, ali ovako pametnih, gneva. Lepih, zgodnih, kao doktor Stanković. Ovakvog nema. Tako je, tačno. Ovakvog majka ne rađa više. Tako, majka više ne rađa. Ali neki malo, nije, ne može baš kosa, ali malo ispod njega, naći će, Bog će ti naći. Tako da treba na sebi da radiš, a da se družiš s Buzdovanima. Kakvi ste, umjesto da joj date podršku i da kažete evo, njenom dečku da pije vodu, treba 3 litra. Evo, draga devojko, doktor Stanković će ti dati podršku, on podržava tvoj... Ja podržavam ljubav. Ljubav, tako. Da se ljudi vole. Vodimo ljubav, a ne rat. To je. Pa što onda ne kažete šta? A evo, rekao sam, a vodite ljubav, a ne rat. Eto, poštovani prijatelj. Eto, po... Ja se ne slažem u svemu sa Miroljom. Tako, ima pitanja da li se slažeš sa Miroljom. Ne se, mi se non stop svađamo. Ovako je, mi smo kao fini. Kao fini.